ste štedili dlanove čitavo veče, momci su se zaista trudili da sviraju na gitarama, ja se nadam da ćete biti sada malo bolji, da ćete da tapšete. Možete sad odmah, ako nije problem. Hvala lepo, dobrodošli svi na otvaranje Agencije za modno-umetničku fotografiju, marketing i poslovne usluge, Rebit, i naravno na izložbu umetničkih fotografija pod nazivom Miris požude. Sam naziv Miris požude je vrlo intrigantan, tako da ćete imati kasnije vremena da pogledate fotografije koje smo mi radili. Odmah na samom početku bih se zahvalila kafeu Tref, koji nam je omogućio da uradimo ovo večeras, tako da bih pozvala, evo Borko neće, ali Sinišu, ako je tu, da dođe. A Siniša nije tu, pa dobro, onda ću ja umjesto njih. Evo, kažu unapred zahvali. Dakle, hvala još jednom kafeu Tref, zaista sjajno je ovde večeras. Žao mi je što nije došlo još više ljudi, mada su najavili da će doći, verovatno zbog vremena, ne znam nije zbog čega, no nije ni bitno, vi koji ste ovde, verujem da će vam biti sjajno. Gospodica Marijana Gajčin nam je ovde, verujem da svi znate, ona je naš prvi fotomodel koji se slikala za agenciju Rebit, tako da bih ja pozvala gospodicu Marijanu da dođe ovde da nam se pridruži. Molim se, hvala za Marijanu. Ćao Marijana. Dobro večer. Kako je to fino rečeno. Dakle, Marijana, ti si naš prvi model koji je slikao za agenciju Rebit, tako da tebi je ovo sve poznato, je li tako? Veoma. Kako je tebi bilo prvi put kada smo radili? Ja sam prezadovoljna, to sam i rekla na svojoj izložbi, i jako sam zadovoljna sa Slavkovim radom. Ti imaš u rukama jednu fotografiju, kome je namenjena? Namenjena je gospodinu Petru Čeliku, koja bi pozvala da nam se pridruži ovdje. Ono je zapavac gospodina Petra Čelika i legenda jugoslovenskog bodybuildinga. Gospodin Petar Čelik je izrazio želju da želi da posjeduje fotografiju Marijane Gajčin, pa smo joj rešili da ovom prilikom poklonimo. Dobro večer, Petre. Dobro večer i hvala na dobrodošlici. Zahvaljujem se Marijani puno, ali ja bih, ako dozvoljava da se našali malo, zašto držiš ovu fliku naopako okrenutu? Pa, to je hit. Šalim se ja. Slika je okretno dobro, ona prati to na jednoj ruci. Jer ona je poznata po tome, jel, da se bavi akrobatskim fitnessom, odnosno fitness podrazumeva te izvođenje tih gimnastičkih elemenata. Meni je drago da sam ovdje u Apatinu, to je od prošle izložbe neki mjesec dana, tako malo jače prošlo. Ovdje je uvijek fina atmosfera, lepo se družimo. Ambijent u ovom kafiću, posebno šteta, nije nas baš nešto vreme poslužilo, ali kad vidim meni drage prijatelje, lica koja volim da sretnem, uvijek imamo šta da pričamo, onda je sve u redu, nećemo gledati na vreme. Marijanu da podeli gostima letke, znači to je za sve one koji žele da budu naši fotomodeli, i automatski želim da najavim da sutra u 12 časova imamo fotografisanje za buduće fotomodele u Romnoj kući na prvom spratu, dakle u 12 sati, Marijana, izvoli, deli letke. E, dobro, nećemo vas mnogo daviti. Ja bih sada pozvala glavnog i odgovornog za ovu fotografiju, to je gospodin Slavko Zec, autor ovih fotografija, radio je sa Borisom i ja sam malo pripomagala, pa molim vas aplauz za jedan za Slavka. Ćao Slavko. Zdravo. Da li je bilo teško raditi sa Borisom? Baš teško. Pa ja mislim da se on dobro snalazio. Pa, Boris je dobar momak koji se baš dobro snašao u toj fotografiji s temom Miris požude. To nije ni malo laka, ni jednostavna tema, ali on se dobro izborio u svemu tome.
tako da svaka mu čast. Recite mi, Slavko, svi brkaju umetničku fotografiju sa modnom fotografijom, u čemu je razlika? Pa razlika je u tome što svaka osoba ima u sebi nešto jedinstveno i mi pokušamo da pronađemo nešto u njima, tako da bukvalno tu notu hoćemo da pokažemo i tako to želimo da uskladimo i taj njihov talenat pokažemo u nekoj dobroj svetlosti. I to je recimo umetnička fotografija, dok modna fotografija, ona je promenljivog tipa i zavisi već ko je kreira i kakva moda je u pitanju, a svi znamo da moda često se menja. I po meni lepše je raditi umetničku fotografiju nego modnu fotografiju. Imaš li još nešto da dodaš? Pa eto, imam kako da nemam. Pozdravljam sve goste, drago mi je što su došli i što su ispoštovali. Želim da pozdravim vlasnike Kafe Trefa. One su divni ljudi koji žele da napreduju i želim im sve najbolje u daljem radu. Pozdravljam naše modele i još jednom sve goste. Pozdravljam tebe. Tako da eto, ja neću više da pričam, ali ostavio bi više mesta za tebe da najavi što su neke sitnice. A kako kažu, sitnice čine savršenstvo, a savršenstvo nije sitnica. Šta reći? Ja mislim da bi mi trebali da pređemo sa reči na delo. Dakle, sada ćete da vidite kako se to radi uživo. A sada također na video bilo možete vidjeti kako smo mi to radili sa Borisom. Može muzika.